Dragi prijatelji, večeras ćemo ispričati priču o jednom užasnom femicidu koji se desio 8. marta 2016. godine, baš na dan žena. Kada je jedna prelepa žena umesto buketa cveća za dan žena dobila 2 metka u grudi. Ovo je užasna priča i užasna sudbina jedne Selme. A ko je bila Selma? Selma je rođena u jednoj uglednoj pazarskoj porodici 1981. godine. Praktično od samog njenog rođenja njeni roditelji su joj ispunjavali svaku želju. Kupovali su joj sve ono što bi poželjela. Ne samo od igračaka, već i od garderobe. Također su joj usađivali i one prave vrednosti islama, da ona mora da bude pre svega lepo obučena, doterana, okupana i čista pred Bogom. To je govorio i pokojni muftija Muamer Zukorlić, da onaj ko je pravi musliman pre svega mora da vodi ličnu higijenu i da pazi o svom izgledu, posebno žene. Moraju da budu lepo obučene i da se lepo i dostojanstveno nose. A Selma je upravo to ponela iz kuće, to vaspitanje, i ona se tako i nosila. Selma je bila obučena po poslednjoj modi koja je u Pazaru važila onako za žene u tom periodu kada je odrastala. I dok je Selma još bila onako u prvom naletu puberteta, dok je imala 12-13 godina i kada je sa svojom majkom Šuklijom šetala čaršijom, ona je primetila da se za njom okreće i staro i mlado. I ona je pitala svoju majku: mama, zašto se za mnom ovako okreću ljudi? A majka je rekla: to je zato što si lepa i jednog dana ćeš se, nadam se, zahvaljujući toj lepoti i dobro udati. I Selma je verovala da će se jednog dana lepo udati, ali ona nije maštala da se uda za bogatog čoveka. Ona je maštala o svom princu koji će jednog dana doći da je zaprosi da bude pre svega visok i lep. Nije ona bila iz one materijalne priče da njen momak treba da bude bogat. Selma je upisala i srednju školu koju je završila i dok je bila u toj srednjoj školi nije poznato da je imala dečka. Ali po završetku srednje škole imala je nepunih 19 godina kada počinje da se zabavlja sa jednim momkom. A ime tog momka je bilo Suad. Suad je poreklom iz mesta Šare, rođen je 1976. godine u Sjenici. Suad je iz svog rodnog sela otišao najpre na školovanje, a kasnije odlazi i na odsluženje vojnog roka. Prilikom služenja vojnog roka on je služio u auto jedinici, a i posle odsluženja vojnog roka, po dolasku u Pazar, počinje da se bavi autoprevozničkim poslom. Vozio je za jednu kompaniju privatnu iz Pazara kamion i išao je malte ne po celoj Evropi. I Suad je najviše vozio na relaciji Pazar-Istanbul-Nemačka. Opšte je poznato da u Nemačkoj živi veliki broj ne samo naših ljudi koji tamo rade i žive na privremenom radu, živi i veliki broj ljudi sa Bliskog istoka, posebno iz Turske. I firme koje su se bavili autoprevozničkim poslom iz Pazara, one su za mnoge neke kompanije iz Turske prevozile robu sa Bliskog istoka za Nemačku. I opšte je poznato da turski državljani koji žive i rade u Nemačkoj koriste dosta svoju hranu i recimo garderobu iz svoje matične zemlje. I tu sada ove špedicije koje sklope ugovor sa njima dobro zarađuju na svemu tome. I Suad je malte ne bio u toj ranoj mladosti posle dolaska iz vojske pa do neke svoje 25. godine non stop na točkovima. I bio je dobro plaćen. I Suad je bio jako štedljiv i kupio je stan. Doduše ne tako veliki, to je bio osrednji stan, dvosoban stan, i bio je jako ponosan što je kupio stan. Zato što pretpostavljam da je Suad iz porodice koja je tamo živela u tom selu Šare i koja nije baš nešto imovinski jaka, u smislu da su bili bogati. I Suad je rešio da uspe u životu. Rekao je: kada dođem iz vojske, imaću svoj kamion, imaću svoj stan, imaću lepu ženu i lepu decu. I
Krenuo je znači sve da radi na vreme. Vozio je za dobru kompaniju, bio je dobro plaćen, sada ima svoj stan, ima devojku i odlučio je da je i oženi. Pretpostavljam da je ljubav bila obostrana, da je i Selma bila zaljubljena u Suada i 2000. godine oni su stupili u brak. 2001. godine rađa im se prva ćerkica. Njihovoj sreći nije bilo kraja. Međutim, već u tom periodu, posle rođenja prvog deteta, nastaju i prvi problemi. Suad je zapravo bio jako ljubomoran na svoju ženu. Ne znam iz kog razloga, umesto sada kada se rodilo dete, da je on sada popustljiviji prema svojoj supruzi u smislu da ima veću slobodu, da joj dozvoli da koristi društvene mreže, da je nekad izvede u neki restoran na večeru, da posveti pažnju i njoj i detetu, da im da veću slobodu, da žena može slobodno kad god poželi sa detetom da prošeta pazarom. Ne, on je ljubomoran. On njoj zabranjuje u smislu ono, stalno kada idem na put, ti moraš biti u stanu sa detetom i ne smeš da šetaš onako lepo obučena. A moram da napomenem da je Suad svojoj supruzi kupovao najkvalitetniju garderobu i obuću. Ali ona to smela samo da nosi kada je on u stanu i pred njim. A ono ako izađu vani, odmah je to neki problem. Međutim, Selma je šetala, barem tako govore njeni prijatelji i prijateljice. Ona je, dok bi čekala supruga da se vrati sa terena, koji je trajao nekada i po nekoliko dana, a možda i po 10 dana, ona je šetala sa detetom i viđali su je ljudi. Sada, to što su je ljudi viđali, neki su zli jezici prenosili to i Suadu. Govorili su ko zna šta. U smislu, tvoja žena je najlepše obučena, za njom se okreću svi muškarci i tako nešto. I Suad je počeo da se plaši, barem ja tako mislim, da će njega njegova žena ostaviti. I stalno su mu neki vozači šali govorili: Suade, niko nije uspeo da sačuva dobar vinograd i lepu ženu. I onda je on stalno imao neki problem u glavi: moja žena će me prevariti. Sada, svi koji su poznavali Selmu govorili su da je ona bila prelepa, a iz fotografija koje vidim, ona je zaista bila prava lepotica. Zatim su pričali da je ona bila časna i poštena i pre svega dobra majka i dobra supruga. Selma je imala veliki dar za uređenje tog stana i ona je maštala da od istog napravi jedan topli kutak za porodicu. I to je i radila. I koristila je ono slobodno vreme dok je Suad na tim putovanjima. Ona bi uzela kolica sa detetom i prošetala bi pazarom. I onda bi gledala šta joj sve treba od stvari za stan, koje bi umeđu vremenu kupila, i kada bi se vratio Suad sa puta, ona bi mu rekla: vidi Suade, šta sam kupila za stan. I Suad umesto da se raduje, on je u sebi kipteo od besa. On je zamišljao svoju prelepu ženu, kako se ona šeta glavnom ulicom i kako joj prilaze bezbrojni udvarači. On je samo bio time opterećen. I onda bi počeo da se svađa sa njom. Doduše, svi koji su ih poznavali govorili su da niko ne zna da je Suad nju tukao. Niti je Selma to bilo kad nekome rekla. Ja mislim da je on nije tukao, ali psihički je ubijao u pojam. On je govorio: šta ti tamo ideš da se šetaš, prilazi ti ovaj, prilazi ti onaj, pozivaju te na piće i svašta nešto. Mislim, čovek u svojoj glavi stvara neku priču i doživljava sve žene onako kako ih sreće tamo na autoputu gde vozi. Misli da su sve iste, a tamo te na autoputu su zapravo i došle da bi zaustavile neki kamion i da bi radile posao zbog koga su tu. Da li je Suad imao iskustva sa takvim ženama, pa je na osnovu njih sve žene smatrao istim, to je već neki, slobodno mogu reći, njegov problem i diskutabilna stvar. Jer on nikada nije rekao: nikome moja žena je takva i takva. On je bio zaljubljen u svoju ženu, čak mislim paranoično. On je zapravo bio
patološki ljubomoran i takav brak ne može da opstane. Međutim, njegova supruga je verovala u opstanak tog braka i Selma je 2006. godine donela na svet i drugu devojčicu. Mislila je da će rođenjem drugog deteta Suad postati normalniji, da je neće maltretirati i da će to sve krenuti onako kako treba. Međutim, nije išlo kako treba. I Selma je nekoliko puta napuštala svoj stan sa dečicom i odlazila bi svojoj mami, Šukriji. I tamo je u roditeljskoj kući pričala svojoj mami kako je njen suprug zapravo jako ljubomoran i da se ona plaši da će njihov brak biti ugrožen zbog toga. Naravno, majka ju je savjetovala da ona prebrodi tu krizu, jer, Bože moj, svaka majka želi da njena ćerka ima zapravo muža i da njena unučad odrastaju sa ocem i sa majkom zajedno, što smatram da je onako sa majčinske strane bilo sasvim ispravno. E sada, da li je tu sve Selma do tančina objašnjavala svojoj mami u vezi te ljubomore koju je ispoljavao Suad prema njoj, to baš i nisam siguran. Jer verujem da bi iskusna majka bila na strani svog deteta i rekla bi: ako ne možeš više da izdržiš u braku sa tako ljubomornim čovekom, najbolje je da se razvedeš. Majka nije bila baš nešto srećna kada je čula da će se njena mezimica udati za Suada upravo zato što je došao iz veoma pasivnog kraja, koje je malte ne na samoj granici Srbije i Crne Gore. I sada da ne kažem, Suad je došao iz nekih gudura dole u Pazar i imao je taj kompleks, imao je taj problem prema ljudima koji su tu u gradu. Imao je osjećaj da mu se sada svi smeju nešto. I stalno je imao potrebu da se nešto dokazuje. Hteo je da ima najlepši kamion, ima ga. Hteo je da ima lep stan, ima ga. Hteo je da ima lepu decu, ima ih. Hteo je da supruga bude najlepša. E sad, ko želi da ima lepu suprugu, on ne može da bude posesivno ljubomoran. On mora da bude savremen. A zašto? Pa zato što je normalno, pogotovo sada u 21. veku, ako je neka žena vanserijski lepa, znači da odskače od lepote drugih lepih žena u gradu, normalno je da gde god da se kreće ima bar svakog dana 5 komplimenata od 5 potencijalnih udvarača. To je sasvim prirodno da muškarac kada vidi lepu ženu, da se okrene i da kaže nešto lepo. E sada, što ima tu raznih ljudi, pa kada čuju to nešto što je neko rekao, pa oni to umnože puta 100, pa to puta 100 puta 10 i onda to prenesu suprugu. I on ako nije sada spreman da sve to isfiltrira i da izamortizuje, onda nastaje problem. Pre svega u njegovoj glavi, a onda i u drugim delovima tela. Jer ko ima lepu ženu, a ne zna da je voli na pravi način, ili skroz odlepi u mozgu ili dobije anginu pectoris. Jer uzroci patološke ljubomore su nisko samopouzdanje i nesigurnost. Zatim loša iskustva iz prošlosti, pre svega iz rane mladosti. Traume iz detinjstva, pre svega zanemarivanje i napuštanje, a na kraju i psihički poremećaji, pre svega paranoidna šizofrenija, OKP i granični poremećaj ličnosti. E sada, šta je tačno Suad imao od ovih poremećaja, ja to sa sigurnošću ne mogu da tvrdim, ali sumnjam da je imao paranoidnu šizofreniju, pre svega zato što je služio armiju u auto jedinici i tamo su jako rigorozni psihijatrijski pregledi, a na kraju krajeva svaki profesionalni vozač, kad god produžava vozačku dozvolu, on mora da ima sistematski pregled. Mnogo stroži nego obični vozači, recimo B kategorije. E sada, sigurno da je Suad imao neki poremećaj koji nije utvrđen, ali ono što je sigurno, Suad je bio sociopata. A zašto? Pre svega, svi znamo da vozači moraju da budu veoma disciplinovani
pričamo o profesionalnim vozačima, da moraju da budu mnogo više disciplinovaniji od običnih vozača koji voze B kategoriju i nisu profesionalci. Šta hoću da kažem pod tim? Znači, moraju da budu staloženi, da budu tolerantni prema drugim vozačima koji su nervozni u saobraćaju. Onda morate isključivo da poštujete saobraćajne znakove i pre svega svaki autoritet. I saobraćajni znak je autoritet. Jer ne možete vi sada kroz naseljeno mesto da vozite 70, a dozvoljeno je 50 km. I postoji jasan znak. Naravno, postoji i policija koja sve to kontroliše i drži pod okom da li vozači poštuju iste saobraćajne znakove. U suprotnom, predviđene su i rigorozne kazne, pogotovo za vozače kamiona koji se tretiraju kao profesionalni vozači. I tu je tolerancija nula. I šta sada SUAD radi? On gas do daske kroz naseljeno mesto, vozi čovek, žuri da bi stigao tamo na vreme da preuzme turu, vraćao se da li iz svog rodnog mesta, da li je tamo išao da se pohvali kako ima veliki kamion ili ko zna šta, ali na teritoriji opštine Sjenica u naseljenom mestu zaustavlja ga policija. I naravno, policajac kada ga je zaustavio, rekao mu je: vozili ste 20 km više od ograničenja. Vidite znak da je ovde dozvoljeno 50 km. I počeo je da mu piše prijavu za saobraćajni prekršaj. I umesto da je priznao svoju grešku, da je pokušao kao svaki normalni vozač da izamortizuje tu priču sa policajcima, na kraju krajeva da ih i zamoli: nemojte da mi pišete prijavu jer sam profesionalni vozač, ostaću bez posla. On je paranoidno počeo sada da razmišlja: evo, i oni su protiv mene. Oni su mene čekali. I počeo je da kipti i da puca od besa. I počeo je da psuje, navodno saobraćajni znak. Ali to se sada ne odnosi na znak, nego se indirektno odnosi na pripadnike policije. Jer to psovanje šta ćeš ti tu, ko te postavi ovde, mamuli mu njegovu, to je u smislu ono, obraća se policajcima: otkud vi ovde, mamicu li vam vašu? I onda je naravno samo iritirao policajce. I policajac mu je rekao: gospodine SUAD-e, ajde smirite se. I on umesto da se smiri, on je počeo da šutira znak i uhvatio ga je rukama i iskrivio ga je. To je faktički krivično delo. Uništio je znak, saobraćajni znak. Namerno, pred policajcima. I samo njegovo ponašanje je ometanje ovlašćenog službenog lica u vršenju dužnosti. I umesto prekršajne prijave, koja bi se završila novčanom kaznom, jer nije prekoračio 30 km da bi išlo oduzimanje dozvole, nego 20, on glumi ludilo i navodi ovlašćena službena lica da mu podnesu krivičnu prijavu. I taj se postupak, naravno, sve ovo vreme, od kada se to desilo, vodi u Osnovnom sudu u Novom Pazaru. SUAD naravno nije dobio otkaz, ali ono što je meni jako čudno, u opisu te krivične prijave koju su napisali policajci, sudiji je moralo da bude jasno da ovaj čovek ima ozbiljne probleme i da kada ukuca tamo u kompjuteru njegovo ime i prezime, izbaci šta sve posjeduje ovaj čovek u smislu onoga što mu je dodelila policija da sme da posjeduje, znači vozačka dozvola, saobraćajna ili eventualno oružje. A ovaj čovek je imao pištolj sa urednom dozvolom. Čovek koji psuje pred policijom, koji lomi saobraćajne znakove na putu, posjeduje dozvolu za držanje oružja. To je meni malo nenormalna priča, moram priznati. Zašto sudija nije dao nalog MUP-u da se oduzme ovom čoveku lično naoružanje, to samo zna sud, koji je vodio taj krivični postupak koji je napisala saobraćajna policija iz Sjenice. E sada, zašto sam rekao da je SUAD sociopata? Sociopata je čovek koji je konstantno nesrećan i nezadovoljan sobom. To je onaj čovek za koga kažemo u žargonu: do podne mrzi sebe, a od podne mrzi ceo svet. Što znači da sociopata stalno traži
krivca za njegovu nesreću. Ili je kriva žena, ili je kriva milicija, ili je kriv ceo svet. Ali on nikada nije kriv. Uvek njemu neko nešto namešta i svi su nešto protiv njega. Čak i ako nije dobio dobru turu da vozi, on to vidi kao zaveru. I u stanju je da se obračunava sa svim tim ličnostima koje vidi kao krivce za njegovu ličnu nesreću. To su jako teški ljudi i sa njima je jako teško živeti. I ja se divim Selmi koja je uspela da sa njim progura čitavih 16 godina u braku. I ne samo to, ona je rodila i treću devojčicu. I umesto da se ovaj čovek urazumi, da počne da voli svoju ženu koja mu je rodila 3 prelepe ćerkice, on je i dalje bolesno ljubomoran na nju. I smatra je uzrokom svoje nesreće. Treba da ti bude drago što je neko pogledao i što ti zavidi možda neko na njoj. A ne da ti tu ženu maltretiraš zato što je tamo neko gleda ili ko zna već šta se motaš u svojoj suludoj glavi, ali jedna je stvar u tome najbitnija. Nije bitno ko gleda. Bitno je zapravo koga ta žena želi. A ova žena, Selma, ona je želela samo svoga Suada. I jedva je čekala da se on vrati sa terena, da bi mu se ona pohvalila kako su devojčice napredovale i u školi, kako im je kupila lepe stvari da ih obuče, kako ih lepo vaspitava da budu prave dame, kao što je ona vaspitana od svoje ugledne porodice iz koje potiče. Ona je sa oduševljenjem jedva čekala da mu servira neka najnovija jela koje je pročitala preko interneta ili što je videla na ovim popularnim emisijama o kulinarstvu i sveta. Jedva je čekala da ga zagrli, jedva je čekala da padne noć kako bi vodila ljubav sa tim svojim Suadom. Međutim, on je u svemu tome video, aha, eno ona me sada folira, glumi neku ljubav kako bi prikrila neku vezu koju ima tamo sa ko zna kim. I zamislite vi taj mozak. I normalno je da je ova žena nekoliko puta odlazila kod svoje majke zajedno sa decom, međutim, po nagovoru svoje majke ona se uvek vraćala, nažalost. I Suad je stalno, znači svaki put je obećavao kako nikada neće više da je naziva pogrdnim imenima, niti da je vređa, niti da je ispituje u smislu da li si u kontaktu sa ovim ili sa onim. Međutim, on se nije menjao. Ova žena je imala mnoge zabrane. Između ostalog imala je i zabranu korišćenja društvenih mreža, zato što je njen suprug bio bolesno ljubomoran. On je mislio društvene mreže postoje radi švaleracije. Eto šta je on mislio. I to je zaista neshvatljivo za jednog čoveka koji život provodi na autoputu sa volanom u rukama i koji je video svet i koji je stalno u kontaktu sa svojim kolegama. Pa za sve njegove kolege maltretiraju na takav psihički način svoje supruge. To nije tačno. Ja znam puno vozača kamiona koji provode maltene čitav život na točkovima i koji poštuju i izuzetno cene svoje supruge i svoju porodicu. I svakim čast na tome. I sada koliko god da je Selma volela Suada, ako se to stalno ponavlja, to maltretiranje, to psihičko urnisanje, vređanje, omalovažavanje, dovoljno je samo da vi pitate ženu, a dobro, a zašto si ti išla tada da prošetaš do tamo i da kupiš baš to? To je jedna insinuacija koja malte ne kaže, eto išla si tamo da se vidiš sa svojim ljubavnikom, a ne da kupiš to što je trebalo za kuhinju. I koliko god da je velika, ta ljubav počinje da se topi kao jedan veliki glečer. I na kraju nestane. I to se desilo i u ovom slučaju. Ova žena nije više mogla da trpi niti ponižavanje, niti maltretiranje od strane svog supruga. Znači, ona je bila psihički dovedena u situaciju da ovog čoveka ostavi. I odlučila je da ovog puta to uradi za stalno i dok je Suad bio na jednom putu koji je trajao nedelju dana, ona je 1. marta 2016. godine
došla u kuću svoje majke, Šukrije, u Sarajevskoj ulici. I rekla je: mama, mene moj suprug toliko više nervira svojom ljubomorom da ja više ne želim da mu se vratim. Naravno, sve su to slušala i deca. Ona je imala dovoljno vremena, pošto je ovaj nedelju dana bio na putu, da se ona kompletno preseli kod svoje majke. I kada je došao Suad, to je bio 7. mart, došao je u predvečernjim časovima, kada je ušao u svoj stan i kada je video da je njegova Selma pokupila sve stvari iz stana, da je odnela i stvari njihovih zapravo ćerkica, Suad je poludeo. Poludeo je od ljubomore zašto ga je supruga ostavila. Jer kada je video sada da je odnela sve stvari, on je doživeo paranoični strah da ovog puta mu se neće vratiti. I on je sve vreme razmišljao zašto me je ostavila moja Selma. I umjesto da je stao Suad pred ogledalo i da je rekao: Suade, gde si pogrešio? Koliko si puta uvredio svoju ženu? Zašto to radiš? Rodila ti je 3 prelepe ćerkice. Trebaš zbog toga da je poštuješ najviše na svetu. A on, šta je najverovatnije pomislio? Aha, ostavila me je, sigurno je pronašla nekog novog dasu i majka je sigurno sprema ponovo za udaju. On onda uzima telefon i zove prvo suprugu, ona mu se nije javila, onda zove svoju najstariju ćerkicu i ćerkica mu je, bar po njenom kazivanju, rekla: mama više ne želi da ti se vrati. Mnogo je ljuta na tebe tata i ovog puta sigurno neće ti se vratiti. I ovaj je jedva dočekao sutrašnji dan. Svanuo je 8. mart, dugo je on razmišljao šta da radi i negde oko 15 časova Suad dolazi u Sarajevsku ulicu, znači u dvorište svoje tašte, Šukrije. Ulazi u dvorište i tu ga je najstarija ćerka videla kako on puni okvir od pištolja i kako isti stavlja u pištolj. Ulazi unutra i kaže svojoj tašti: gde je Selma, želim sa njom da razgovaram. Tada je najstarija ćerkica rekla: baba, tata ima pištolj, nemoj da ga pustiš kod mame. A šta kaže Suad? Tašta, nije to pravi pištolj, poneo sam neku imitaciju kako bi uplašio Selmu i kako bi je ubedio da mi se vrati. Tašta onda kaže: Suade, nemoj to da radiš, daj mi taj pištolj koji si poneo, a sa njom uđi tamo u sobu i kulturno i bez svađe razgovarajte, kao civilizovani ljudi. I sada ono što me buni, pokazivanju znači dece, a i same Šukrije, Suad daje tašti pištolj, ulazi kod svoje Selme u sobu i počinju da se svađaju. A tašta, ona sve vreme drži pištolj kod sebe i ne zove policiju. Ona vidi da situacija izmiče kontroli, da možda dođe i do situacije da on udari Selmu, jer Selma naravno u svojoj kući se osjeća slobodnije i ima mnogo toga da mu kaže što možda nije smela da mu kaže tamo u stanu. I sada tašta, čak i da nije doneo Suad pištolj, ona je trebala da pozove policiju kako bi zaštitila svoje dete. Međutim, ona to nije uradila. Možda je ona u dubini svog mozga gajila nadu kako će se njih dvoje pomiriti. Zbog dece. Ja znam da mnoge majke prave te kobne greške. Sve dok se ne desi ono najgore. A ovog puta to se i desilo. A za sve to vreme dok traje svađa, najstarija devojčica, odnosno ćerkica, zove policiju i kaže policajcu: moj otac je došao u kuću moje babe, svađa se sa mamom i doneo je pištolj. I rekla je ime i prezime svoga oca. Ono što je policajac prvo trebao da uradi, to je da ukuca, znači u terminalu, da vidi o kome je licu reč. I da li to lice ima dozvolu za nošenje oružja ili samo za držanje. A Suad je imao dozvolu samo za držanje oružja, ne i za nošenje. I samim tim je počinio ozbiljno krivično delo kada je izašao iz svog stana sa pištoljem. Odmah 2 godine u najavi, 2 godine zatvora. E sada, da li je tašta iz straha da ne bi zeta poslala u zatvor
odlučila da ne pozove policiju, to je samo ona znala. Ali kada je čula svađu, zašto taj pištolj nije negdje zafrljačila tamo da ga sakrije i da kaže ne znam gdje je, iz straha sam ga negdje ostavila i nemam pojma gdje se nalazi. Šta se dešava? Ona stoji ispred sobe, čeka da se završi svađa. U tom trenutku se otvaraju vrata, Suad izlazi demonstrativno i kreće ka izlaznim vratima. I kaže tašti, ja sada idem, daj mi moj pištolj. I ona mu daje pištolj. Suad ga uzima, repetira, okreće se i vraća se u sobu njegove supruge, Selme. Za njim trče najstarija ćerkica i tašta. I dok je tašta ulazila, čula je 2 pucnja. I vidjela je kako njeno dete pada na pod prostorije, pored kreveta. Nisu ni stigle da se okrenu ka Suadu, ovaj čovjek je digao ruku na sebe i pao je i on obliven krvlju. Naravno, u tom trenutku se čula sirena, jer ipak je policajac odlučio iz dežurne službe da pošalje patrolu i hitnu pomoć da vidi šta se to tamo dešava na naznačenoj adresi. Međutim, bilo je kasno. Policija i hitna pomoć su ušli u kuću ove porodice na naznačenoj adresi. Zatekli su jednu mladu ženu kako leži mrtva, sa 2 prostrelne rane na grudima. Ova lepa žena, umjesto da je od svog supruga tog dana, tog 8. marta, kao svaka žena dobila prelepi buket cveća ili možda uz to još i neku čokoladu ili neki drugi poklon, ona je dobila 2 metka u grudi. A njen suprug je odlučio da prekrati sebi život kada je shvatio šta je uradio. Da je zapravo na očigled svoje starije, odnosno najstarije ćerkice i svoje tašte oduzeo život svoje žene, za koju je on mislio da je voli, a zapravo nije je voleo. Jer onaj ko voli, on ne ubija. Ni fizički, ni psihički. Ovaj čovjek zapravo nije voleo ne samo sebe, nije voleo nikoga. Nije voleo ni svoju decu. Jer da ih je voleo, ne bi im ubio majku. Jer svaki muškarac koji ubije majku svoje dece, on tu decu ne voli i kraj priče. Tu nema diskusije. Uradio je to iz ovog razloga, uradio je to iz onog razloga. Uradio je to iz mržnje. I ovo je klasičan slučaj femicida u Novom Pazaru. Lekari hitne pomoći, oni su ustanovili da je ova žena mrtva, dok je ubica, Suad, još uvijek davao znake života. I prebacili su ga prvo u opštu bolnicu u Pazaru, a onda je dežurni lekar napisao nalog da hitno bude prebačen za kliničko-bolnički centar Beograd. Međutim, lekar koji je krenuo sa njim u hitnu pomoć, da bi bio kao prateći lekar, odlučio je da zbog hitnosti operacije koja treba da se izvede nad ovim čovekom, odu za kliničko-bolnički centar u Kragujevcu. I to su i uradili. Tamo je Suad i operisan i lekari su se 5 dana borili za njegov život. Međutim, rana je bila takvog tipa da njegovo telo nije izdržalo i on je posle 5 dana preminuo. Nesrećna i prelepa Selma sahranjena je na centralnom groblju u Novom Pazaru. Nekoliko stotina ljudi je došlo da isprati ovu ženu na njen večni počinak. Što se tiče Suada, on je sahranjen u svom rodnom selu Šare, odakle je i krenuo sa idejom da će jednog dana uspeti u životu, da će imati svoj kamion, svoj stan, svoju prelepu ženu i svoju decu. I sve je to imao, ali nije znao da ceni. I svojom prekom naravi uništio je sve to što je stvarao. I vratio se u svoje selo, tamo gdje mu je i mesto, gdje je i sahranjen, u onim gudurama, kao čovek bez igde ikoga. Njegov grob najverovatnije ni dan danas ne obilaze njegove ćerke, za koje je on smatrao da ih voli i da ovim što radi zapravo radi to zbog njih. Ove devojčice su
posle ovog nemilog događaja, ostale su pod starateljstvom svoje bake. One su sada već velike devojke, sada imaju 25, 20 i 15 godina. I ja se nadam da će ono što su zapamtile iz svog detinjstva i rane mladosti biti zapravo model po kome neće naći supruga kakav je bio njihov otac i da neće ponoviti grešku svoje majke. A vama, dragi prijatelji, savjetujem da odete do prve prodavnice i do prve cvećare i da kupite svojim ženama, svojim prijateljicama, svojim majkama najlepši buket cveća i najlepšu čokoladu. Poželite im srećan 8. mart i budite takvi da preko cele godine te iste žene osjećaju tu slavljeničku atmosferu kao da je preko cele godine 8. mart i da osete od vas da su voljene. Bez obzira da li su to majke, supruge, žene, sestre, prijateljice ili koleginice sa posla ili komšinice. Volite sve žene sveta jer one su rodile svet. I zato stop nasilju nad ženama. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.